tražiti politički azil? Druga asocijacija, otvara Bojan. A2. A2. Lovac. Podašah. Ne. A3. A3. Cev. Kolona puška. Jeste, puška. Konačno? Konošenje zrna. Ne. B2. Opšta. Da nije konačno vojnik. Nije. B3. B3. Uzbuna. Opšta uzbuna. Aleksandra? Kolona B. Alarm. Ne. B4. B4. Pretnja. Opšta uzbuna pretnja. Tabela B. Konačno mušica. Ne. B1. Znak. Kolona B. Opasnost. Tako je, opasnost. Puška, opasnost. Opasnost, puška. Asocijacija? Konošenje metak. Ne. V4. V4. Disk. Da li je konačno oružje? Nije. V3. V3. Noga. Noga, disk. Kolona V. Telo. Ne. V2. Ruka. Bojan? Dalje. V1. Papučica. Kolona V. Gas. Ne. G3. G3. Gram. Da li je pod V kočnica? Jeste. Kočnica. Kočnica, opasnost, puška. Hoćemo konačno. Ili dalje? Bojan? Dalje. Aleksandar? G4. G4. Narod. Gram, narod. Konačno rešenje vazduh. Ne. G2. Konačno vazdušno. Jeste, G2 je vaga, konačno je vazdušna, tabela G masa. Vazdušna puška, vazdušna opasnost, vazdušna kočnica i vazdušna masa, na primjer u vremenskim izveštima kao hladna vazdušna masa sa severa i tako dalje. Vidimo koliko su poena osvojeni naši takmičari na kraju ove četvrtfinalne emisije. 91 poena osvojio Aleksandar, 109 poena osvojio je Bojan. Čestitam, bilo je dobro, ali Aleksandar će reći verovatno je moglo i bolje, jel da? Moglo je bolje. Mogao sam da se plasiram dalje. Nijedan se sitnica je odlučila, ali i onako sam zadovoljan svojim učešćem. Pa, vidjet ćemo dalje. Bravo za slagalicu, za najdužu reč. Hvala. Obično mi to ne ide, ali ovo gde sam bio jači, tu sam malo kiksnuo, ali sve o svemu zadovoljan sam i ovde uspeh doći do četvrtfinala.